Jest. Pa ne. Ajde, jest. Jest. To samo ide ko pjesma, koliko je jekavica nekako pjevljivija, da kažem. Jeste, ja sam došao po opremu za grijanje. Ili jeste, poslao me Dragan po opremu za grijanje. Ajde za mnom, ponovi, bit će ti lakše. Jeste. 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 Možeš i karatom, probaj i karatom. Jeste. Jeste. Vidim se da je bolje.